Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić sastao se sa predsednicima i generalnim sekretarima svih granskih sportskih saveza, kao i predstavnicima Sportskog saveza Srbije i Olimpijskog komiteta Srbije povodom stupanja na snagu Zakona o sportu i pokretanju procedura izrade podzakonskih akata u vezi sa zakonom. U sredu 24. februara 2016. godine u svečanoj sali gradske opštine Stari grad. Osnovna obaveza koju smatram da, ajde ne od sutra, ali u narednih 7 dana treba da se ispoštuje jeste objavljivanje revizorskih i finansijskih izveštaja. Revizorske izveštaje ste svi usvojili u prethodnih mesec dana i ono što zakon propisuje jeste da ti revizorski, ali i finansijski godišnji izveštaji moraju biti objavljeni na sajtu